Ali, da li je moguće da vas zabole ćoše šta se dešava u ovoj državi? Da uopšte ne razmišljate o tome kako ovaj narod živi? I to vas nije briga. Očigledno mislite samo o sebi, o svojoj porodici i o vašem okruženju. Pa predsedniče, to nije u redu. Ja, koliko znam, vi treba da budete ovde za nas, a ne mi za vas. Ako to budete shvatili, možda nešto uspete i da promenite. Prema tome, stavite prst na čelo i zapitajte se zašto vas narod voli ili zašto vas narod mrzi. Toliko od mene za sada, a kasnije ću još o nečemu da popričamo. Odnosno, ne da popričamo, nego da kažem. Ćao.